Poštovani gledalci, evo kao što smo najavili, danas razgovaramo o takozvanim trećim dobcima ili kako da kažemo o našim sugrađanima trećeg doba ili zrelijeg, ili da ne uvredimo nikog, da ne kažemo starijim sugrađanima. No, to jeste tema o kojoj se često priča u poslednje vreme i tema kojom se bavimo i mi, kako bi saznali i čuli kakav je njihov položaj, kakvi su uslovi života, svi idemo ka tome, sve nas čeka neko treće doba, tako da evo danas upravo razgovaramo sa većnicom Danijelom Milosavljević, kojoj želim dobar dan. Dobar dan i vama. I dobrodošli u naš studio i s obzirom da ste zaduženi upravo za taj resor koji i vi sami kažete nije popularan. Nije popularan, no bavite se problemima, baš problemima svih naših sugrađana, pa, no pre toga da čujemo kakva je ta starosna struktura u našem gradu, kakva je slika. Pa ako gledamo ovaj statistički podatke koje imamo zapravo iz prethodne godine, otprilike 16% je učešće starije populacije u odnosu na drugu populaciju. Po nekim svetskim konvencijama i pravilima to je veliki broj i onda se smatra da je naš grad u principu grad starije populacije. Negativan je prirodni priraštaj, znači više imamo umrlih nego novorođene dece. U principu ako gledamo i prosto mladi ljudi koji odlaze iz grada radi nekih boljih uslova za život u veće gradove, konkretno Niš, Beograd, nam puno mladi ljudi odlaze gde mogu da nađu određene poslove i zanimanja, tako da i to usložnjava našu demografsku sliku na teritoriji grada Vranja. U principu moramo u budućem nekom periodu da što više sagledamo stariju populaciju, što kažete, da ne uvredimo nekog, ali prosto grad mora da da sve od sebe, da se ti ljudi na adekvatan način sagledaju. S obzirom da veliki broj ostaju sami, da li su i dvočlane porodice, ne znam, muž i žena, ili je to jednočlana porodica, uglavnom nam ljudi ostaju sami. Ono gde imamo veliki problem su naše seoske sredine. Ne pričamo o seoskim sredinama koje su blizu gradu, znači ako pričamo već moravskim selima, već o našim planinskim selima gde veliki broj ljudi uglavnom sami žive. I to su uglavnom ljudi sa 75 godina i više. Imamo li nekakvu statistiku koliko je to starih na selu ostalo samo ili to i ni po mesnim zajednicama možda ne znaju? Pa i ne znaju ni po mesnim zajednicama. U principu, znate kako, veliki broj, kada gledamo Poljanička sela, ne znam, Krivu Feju, uglavnom su u Vranju. Tako da tu još uvijek imamo taj kontakt njihove dece sa ostarelim roditeljima, oni jesu gore, ali opet imamo taj kontakt da se odlazi, ne znam, vikendom ili tako da nam i tu negde promiče taj statistički broj da kažemo toliko imamo i toliko je samačkih domaćinstva ili starih ljudi. Tako da ne bi ja nešto precizirala neke brojke i da izlazim sa nekim brojkama. Na kraju krajeva je život, to je život i uvek se menjaju ti brojevi. Tako, i jedna opšta slika od vas da čujemo kako živi ta starija populacija na području našeg grada, svi, ne samo oni koji su ugroženi. A sad u zavisnosti od opet visine penzije koje primaju, znači da li su zapravo primaoci starosnih invalidskih penzija, visine te penzije, da li su korisnici novčane socijalne pomoći, da li su im niske penzije, ne možemo da generalizujemo, da kažemo ovako žive ili onako. Znači, mnogi faktori utiču na to, na kvalitet života neke starije osobe. Da li je pokretna, da li je nepokretna, da li je polupokretna. Sve to utiče na kvalitet života. Ono gde mi pokušavamo da pomognemo toj starijoj populaciji je pomoć u kući, koja je po meni jedna usluga koja će morati da se razvija u narednom periodu. U ovom trenutku imamo samo 5 gerontodomaćica koje pokrivaju otprilike negde 60 porodica. Na 5 gerontodomaćica to je veliki broj porodica, ali s obzirom da imamo
kao što smo malo pre istakli, veliki broj staračkih domaćinstva moramo veći broj da pokrijemo. U suštini pomoć u kući je nabavka lekova, ne znam, da se nekome pomogne da ode kod lekara, nabavka životnih namirnica, jednak generalno domaćica u proseku bude oko sat vremena u jednoj porodici. To je ono što u ovom trenutku možemo da pomognemo. Hvala Bogu da imamo prihvatilište za stara i odrasla lica, gde urgentno smeštavamo lica koja se nađu, neću da kažem, u stanju socijalne potrebe, ali u recimo nekoj životnoj situaciji gde ne mogu sami da prevaziđu ili porodica nije tu, pa negde mora da im se pomogne. Uglavnom, ono što je bitno da kažemo, da u prihvatilištu jako je ograničen period boravka na 6 meseci, po zahtevu centra može i da bude duže, ali veliki broj tih naših sugrađana ostaje i do kraja. Negde smo uvek isticali da ne žele da napuste ovu sredinu. Mi imamo starački dom u Surdulici, imamo gerontološki centar u Leskovcu, imamo privatne domove. Na teritoriji Pčinjskog okruga ne postoji ni jedan privatan dom i oni ne žele da odu niti Leskovac, niti Surdulica. Uvek sam isticala prosto razlog je zato što su im tu prijatelji, komšije, grobovi su im tu, tako da je sredina gde su rođeni, gde su živeli, znači njihovo to primarno okruženje je za njih i najpovoljnije. Ako se gledamo i, evo sad je u najavi donošenje strategije socijalne zaštite na republičkom nivou, i ta strategija, kao i prethodna, uglavnom predviđa, kao i zakon o socijalnoj zaštiti, da se sve usluge pružaju na lokalnom nivou. Znači da idemo ka tome da se sa republike spustamo na lokalnom nivou i to da bude uglavnom u njihovim porodicama. Znači da idemo sa otvaranjem dnevnih boravaka, pomoć u kući, pa evo za decu sa invaliditetom imamo te lične pratioce, ali negde da gledamo da se uvede i personalni asistent za starije osobe sa invaliditetom. Tako da to je uglavnom stav i države, znači da svaki korisnik prima usluge u svom primarnom okruženju, gde mu je porodica, prijatelji i sve ostalo. Tu gde je i proveo život. Upravo zbog toga je, mislim, više nego potrebna izgradnja jednog staračkog doma ovde na našem području, jer kažu da u Surdulici nema dovoljno kapaciteta. Pa nema, uglavnom su kapaciteti popunjeni, pa onda je, mislim, prosto da se izna da i Centar za socijalni rad tu ima problem, recimo ukoliko krene sa smeštajem nekog starijeg korisnika, pa tu je potrebno da se izvadi određena dokumentacija, konkretno lekarsko uverenje koje važe 6 meseci. Kapaciteti budu puni, isteknuti, budu oni na listi čekanja, ali isteknu i tih šest meseci, pa se onda ponovo obnavlja dokumentacija i to bude u principu za godinu, dve, pa nekad bude i 3 godine. I zbog toga je, kažem, dobro ovo prihvatilište koje postoji, gde na kraju krajeva ljudi budu i kad budu godinu, dve, tri, njima se i ne ide odatle. Tako da i to razumljivo negde. Na neki način negde ima ulogu i tog staračkog doma. Staračkog doma, tako je. Tako je, jer to je nešto primarno što je naš grad priuštio tim ljudima. Tako, i to je u principu, kad se vratimo u neki period te 2008. godine, bila jedinstvena ustanova na teritoriji Republike Srbije, zatim je Kragujevac osnovao takvu ustanovu, u smislu, mislim, ne prihvatilište, nego da u jednoj zgradi bude više usluga socijalne zaštite, zatim je, kažem, Kragujevac i oni su ovako u saradnji sa nama, mi smo im pomogli da osnuju taj centar i skoro smo imali neki sastanak gde su bili iz Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu i gde su nam predočili da je tendencija i ministarstva da većina gradova imaju takve centre gde će na jednom prostoru biti više usluga. A zašto to rade? Pa jednostavno zato što imaju uštedu. Imaju jednog direktora, imaju jedno računovodstvo, ne znam, jednog ili dva pravnika. Stručne radnike već moraju za svaku uslugu ponaosob da primaju i da licenciraju svaku uslugu. Ali eto, u tom delu se imaju ušteda za te režijske troškove. Ali je i dobro, jer ako država ima tendenciju da spušta sve usluge na lokal, onda i treba, dobro smo postupili što smo, što finansiramo i što imamo centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite. Bila je ranije godine i priča da taj treći sprat koji bude domsko odeljenje, u principu radimo
tu smo negde u priči, ne mogu ništa unapred da kažem, jer sad da kažem je biće, a ne bude, onda nije u redu, ali smo stvarno na istom zadatku da taj treći sprat bude, neka bude malo domsko odeljenje, što ja kažem neki kapacitet od 20 korisnika, pa ćemo o tom potom, ali mora ministarstvo da nam da saglasnost, jer to mora da bude u mreži ustanove, jer ipak to usluga koju finansira Republika. Postoje neke naznake da će možda biti, ali opet ne smem da tvrdim. Sad da gradimo novu zgradu, novi starački dom, to su potrebna ogromna sredstva, prostor, mislim da i ministarstvo nije u interesu da gradi novi starački dom, pre svega iz razloga zato što imamo taj starački dom u Surdulici, to je na teritoriji Pčinskog okruga, ali za neku malo domsko odeljenje mislim da će imati negde sluha. Treba da postoji volja i u Beogradu. Odlično, to je dobra priča ako to izdejstvujemo, s obzirom da znamo da, kao što ste rekli, ljudi ne pristaju da odu iz ovih krajeva gde su živeli. Osim toga, čuje se i priča da su im domovi, naročito privatni koji postoje po Srbiji, vrlo skupi. Tako je. Takođe, država je prošle godine donela jednu odluku o sufinansiranju privatnih smešta, privatnih oko 39.000 je bila cifra. Tako je. No, kažu da u tom slučaju, naročito oni koji žive na selima, treba da se odreknu svoje imovine u korist države. To je bilo i ranije, to nikakva novina nije, da znači svako ko nema svoje primanje ili nema ko će da finansira njegov smeštaj u domu, ne samo u privatnom, nego i u državnom, mora da da svoju imovinu u korist države. Tako da to u principu nikakva novina nije, to unazad, koliko sam ja u socijali 15 godina, taj je zakon istine promenjen u tom delu, jer ukoliko država finansira vaš boravak, negde imate tri obroka, ne razmišljate o ničemu, onda je normalno da imovinu date u korist države. To vam je kao i ugovor o doživotnom izdržavanju, ko vas čuva, ko vas gleda, vi njemu ostavljate imovinu. No, kažu da nekada ti stariji ljudi, sa njima smo razgovarali, da im deca ne daju da to urade. Da ima i takve situacije, da ih ne prihvataju, da ih čuvaju, a sa druge strane im ne odobravaju da imovinu daju državi. Sad to mora Centar za socijalni rad da reši, mislim, i da izađu na teren i prosto da vidi sa tim ljudima i sa porodicom. Na kraju opet kažemo, imamo i ovaj zakon gde postoji mogućnost da se podnese krivična prijava deci za izdržavanje roditelja. Tako da ukoliko neko ne želi, a ne želi da brine o svojim roditeljima, sledimo. A ima i takvih slučajeva? Pa ima i takvih slučajeva, mada moje iskustvo kaže, ako idemo neki procenat da uzmemo od 100 slučajeva, 95% ne želi da podnese krivičnu prijavu protiv svoje dece. Ipak smo mi roditelji, tako imamo taj osjećaj prema našoj deci, jedino negde podnesu krivičnu prijavu ukoliko postoji potreba za nekim drugim stvarima, ne znam, novčana socijalna pomoć, ali to budu neke krivične prijave. Mi imamo slučaj jedne bake koja je ostavljena ovde u zdravstvenom centru i ona je, koliko ja znam, nedavno preminula je, tako je. Šestoro dece imala i eto, to je uzburkalo javnost u Srbiji, kompletna Srbija je znala tu priču. Tužna je to priča bila, kako god, iz kogod ugleda gledamo i kako god da neko ima opravdanje za to, to ipak svakako nije lepa priča za ljude starije. Da vam kažem, u principu ne možemo uvek decu da krivimo i da kažemo niko je ne želi, prosto stvarno postoje ponekad neki objektivni razlozi gde deca nisu u mogućnosti da prihvate svog roditelja, da li zbog posla koji obavljaju negde na stranu, pa čak bude to i inostranstvo ili ne znam šta, ali bi onda trebali da sagledaju svog roditelja i na ovaj način da pomognu, ili da smeste u neku ustanovu socijalne zaštite, ili ne znam, da se angažuje neka osoba koja će brinuti o toj... Znači, opet se vraćamo ipak na decu. Ipak se vraćamo na njih da oni nešto treba da preduzmu. Ja pričam s onog aspekta, ako one mogu da prime i da oni direktno brinu o svojim roditeljima, ali postoje druge mogućnosti, kao što smo rekli o ove mogućnosti, znači da se neko, na kraju krajeva mi imamo puno sad edukovanih gerontodomaćica koje su prošle obuku, imaju određene sertifikate koji su akreditovani, priznati Centar za socijalni rad ili Centar za razvoj, imaju podatke o tim ženama koje su u nekom periodu negde i radile kao gerontodomaćici, prosto imaju iskustvo u tom delu, tako da mogu i da angažuju.
onda se tu opet vraćamo na sivu ekonomiju. Tako je, tako je. Znači, mora to nekako malo da se uredi. Mada, zakon o radu je to uredio, postoji ugovor za obavljanje poslova u kući, tako da i tu je moguće da se ugovorno reguliše taj odnos između geronto domaćice i, ne znam, neko ko je sa druge strane. Samo prosto moramo da poštujemo naše zakone. U principu, svi mi ističemo da mi imamo dobre zakone, samo moramo da ih dobro i primenjujemo. Tako je. No, da se ne bavimo samo takvim slučajevima, postoje različite udruženja starijih osoba, penzionera. Da li se oni obraćaju u gradu? Kako oni sada funkcionišu? Ono informaciju koju ja imam, u ovom trenutku imamo dva udruženja na teritoriji grada Vranja. Udruženje penzionera u Lenjinovoj, koje egzistira već unazad godinama, i novo udruženje penzionera, mislim da se Đerenka zove. I oni kao i sva druga udruženja mogu da konkurišu projektno za određena sredstva preko grada Vranja, tako da nikad nije bilo sporno da udruženje penzionera i dobije određena sredstva. Ono što je bitno kod njih da njihovi penzioneri plaćaju i članarine, tako da se delom finansiraju, mogu se finansirati iz tih članarina, sklapaju niz ugovora, ne znam, za nabavku paketa prehrambenih, za nabavku ogrevnog drveta. Za banje. Za banje, tako je. Organizuju ekskurzije, odlaze, druže se, tako da je to je jedan od modela gde se nekoj starijoj osobi život u tom dobu učini mnogo prihvatljivim i prosto mu bude i lepo. Da, čuli smo mi, gostovali su nam iz Udruženja penzionera grada Vranja, novi predsjednik, gospodin Stojče Pavlović. Oni baš pripremaju jedan interesantan projekat za ovu godinu, sa kojim će konkurisati kod grada. Evo, tu je informaciju, nisam znala. Stojče, novi predsjednik. Oni toliko su vredni. I on je vrlo često kod nas, i tako, mislim, neko koga ja lično znam unazad godinama, i vrlo je onako zainteresovan za rad tog udruženja, tako da pohvala. Da, projekat o kome smo i govorili, zaista sveobuhvatan, prosto mi imamo to udruženje koje, kažete i sami, dugo egzistira, koji su vrlo aktivni, njihovi nastupi, njihovih folklornih sekcija su svuda tako primećeni i tako naiđu na takvo odobravanje, i nekako su, čini mi se, to upravo primeri kako živeti u tom trećem dobu. Tako je. Tako je. Ali opet moramo da kažemo, i tu morate da budete i zdravi i pokretni. Nažalost, mi imamo veliki broj ljudi koji su prosto vezani za postelju i ne mogu samostalno da se kreću. Tako da tu imamo problem. Kod ovih penzionera koji su i članovi udruženja penzionera, mi nemamo problem. Oni su se sami organizovali. Želimo da pričamo i tako tu, je, i da prosto negde postaknemo ljude da što više se učlanjuju u ta udruženja penzionera. Čak i da imaju neke bolesti i pritisak to su redovne bolesti. Mi sa godinama na kraju krajeva idu hronične bolesti, kao što kažete, hipertenzija, ne znam, pa negde i dijabetes bude sa godinama. Mislim, kako stresno živimo, ništa to nije čudo, ali moramo negde da ih postaknemo da što budu aktivniji i da se život ne svodi samo na to kad izađem u penziju, ne znam, da čuvam unučiće i da čistim kuću, pričam za žensku osobu, ili da muškarac, ne znam, tu oko bašte se svoje bavi ili osnovno, nego prosto moraju da se druže da bi im starost bila što lepša i što bolja i što kvalitetnija i što sadržajnija, i onda je prosto čovjek i samim tim ispunjen, a i na kraju krajeva onda ne mislimo ni na bolesti, ni na, ne znam, neke druge stvari koje nam prestoje. Upravo ovaj naš razgovor i nosi naziv Dodaj život godinama, kako i na koji način da što više naš život u tom trećem dobu oplemenimo, kvalitetniji bude, i to je ona priča koju želimo da istaknemo. Problemi su svakako veliki u tom dobu, i to se može lako prevazići. Kažu da je usamljenost veliki problem, to nije bolest. Da, i to je najveći problem, samoća. I u principu, kada smo radili te obuke za geronto domaćice i te sve programe koje imamo, i uvijek se isticalo da je problem samoća. I veliki broj ljudi, recimo, što kažemo, i pokretni su, imaju i dobre penzije i sve, ali budu sami, prosto se izoluju od svoje sredine i od prijatelja, od komšija. Opet kažemo, ili imaju decu ili nemaju, a deca su negde daleko. Takve ljude trebamo pronaći i takve ljude izvući iz te njihove izolacije. Na kraju sećamo se svi filma Tango Argentina. Tako.
tako da nam je to neki dobar primer gde smo imali onako usamljene, izolovane ljude koji su uspeli da se izvuku iz te svoje izolacije i samoći, prosto da žive normalno. Upravo zato i pričamo ove priče, da podstaknemo ljude, da se druže, da nije starost tako teška, nije. I da može vrlo lepa da bude, ali sa ljudima. Ali samo sa ljudima. I uvek sa ljudima. Na kraju krajeva... I ceo život je. Kažu, mi se rađamo onako sami, ali ne možemo sami kroz život. Ne možemo. No, malo čas u pripremi ovog razgovora ste mi između ostalog i rekli da se menja odluka o socijalnoj zaštiti, pa bih voljela da čujem šta se tu novo dešava. Pa u nekim prethodnim emisijama smo pričali da moramo da sagledamo i osobe sa invaliditetom, za koje lično mislim da smo ih negde možda i zaboravili. Imamo mi ta dva dnevna boravka, ali to se uglavnom odnosi na dnevni boravci za decu i za mlade, ali mi imamo i ljude koji su u starijim, mislim, u nekim godinama, pa eto tako negde nas je pokrenula majka jedna koja ima ćerku koja je starosti 32 godine, koja prosto više nije mogla da je nosi u stepenice i ni stepenice da bi je izvela u otvorenu socijalnu sredinu, ne znam, ne mora to da bude odlazak kod lekara, nego da se prošetaju gradom, evo ide lepo vreme i ona je negde tu pokrenula možda tu priču kompletno oko nabavke nekog pomagala koje će njoj omogućiti da svoju ćerku invalidskim kolicima, spratnost je zgrade u pitanju, ne postoji mogućnost da bilo kakav lift ili stolicu, prosto da izvedemo i da joj omogućimo da izvede svoje dete u šetnju. I tako tu to je nešto, kažemo opet se ponavljam, pokrenula i tako došli smo na ideju da u principu moramo i zakonske regulative da ispoštujemo, tok novčanih sredstava i sve ostalo, da nam revizija ne pravi problemi, i onda u kontaktu sa svima njima i negde smo došli do zaključka da to opet bi najbolje bilo da se preko Centra za socijalni rad omogućavaju sredstva za nabavku određenih ortopedskih pomagala koji nisu na listi Republičkog fonda za zdravstvenu zaštitu, a u nekim slučajevima čak da pomognemo i adaptaciju stambenog prostora za pristupačnost invalidima, gde je potrebna rampa ili ne znam, platforma neka, ili ljudi ne mogu uvek sami to da isfinansiraju. I mislim, dakle, grad naš je promenio tu? Ne, idemo u postupku je sad. Tako, u postupku vrši se izmena te odluke, ali mislim da će do septembra biti izvršena izmena te odluke, tako da ćemo negde krenuti i sa zadovoljavanjem tih potreba. Novina, ovo do sad nije bilo. Da se, dakle, odluka tako formuliše da mogu ljudi koji imaju te probleme o kojima ste sada pričali da se obrate gradu, da zatraže pomoć. I da se u određenom delu grad sufinansira određene porodice, da se, opet kažem, ili nabavi neko ortopedsko pomagalo, konkretno guseničar, sad za ovu porodicu nabavljamo guseničar, ili da se daju sredstva da se odradi rampa, prilaz, platforma ili bilo šta. Dakle, ranije je to bilo od slučaja do slučaja, kad je baš možda, ili možda nije bilo? Ne znam, ja nemam informacije. Možda je i bilo, možda i nije, ne smem da tvrdim, tako da stvarno nemam informacije. A sada će se to regulisati odlukom, da će ljudi moći da dođu u lokalnu samoupravu, da zatraže pomoć i da kažu, ja imam dete od 40 godina, ne mogu da ga nosim u stepenice. I realno je. I tako je. I to je realno. Da stvarno ne mogu da nosi, jer ako neko ima dete od 40 godina, koliko onda on ima godina? Najmanje 65, ako ne i više. Pa ne možemo da očekujemo nekoga koji ima 65-70 godina da nosi svoje dete u stepenice i nistepenice. A ako pričamo o nekoj odgovornoj politici, o nekoj odgovornoj vlasti, mislim da je jedan deo, da i mi snosimo deo odgovornosti za osobe sa invaliditetom. Zapravo da smo u obavezi da im pomognemo. Svakako, i čini mi se da tu veliki napredak napravljen u našoj lokalnoj samoupravi poslednjih godina. Kada je u pitanju to zdravlje ljudi, eto, finansiramo i lekare i prošle i ove godine. Sa onkološkim konzilijom je napravljen dogovor. Sada, što se tiče osoba sa invaliditetom, se menja odluka. Baš ta neka humana crta, čini mi se, je istaknuta. Pa mora tako da bude. Mislim da je u redu. Ne bi ja sad tu nešto da filozofiram, ali to tako treba da bude. Ne, i ne filozofirate vi. Ja sam imala prilike da razgovaram sa predstavnicima nekih udruženja sa kojima smo sarađivali. Sami mi oni kažu, ljudi, sada je bolje. Sami mi kažu, nešto, šta, koliko, ne znam,
ali sada je bolje, iz tih udruženja mi kažu. Evo, zaista ja to odgovorno tvrdim, i ja to imam snimljeno i snimit ćemo u emisijama koje ćemo raditi od jeseni, ponovo vezane za prava, zaštitu prava osoba sa invaliditetom. Oni sami to kažu iz tih udruženja. Neka nova udruženja se formiraju, evo imamo udruženje Govori glasno. Da, to izuzetno, odlično ne može ako ne pomogne lokalna samouprava. Tako, i to je jedno, eto, od prvih udruženja Rad sa decom sa autizmom, gde nismo imali, prosto negde nismo ni znali šta je autizam i da ta deca apsolutno mogu normalno da žive u otvorenoj socijalnoj sredini, samo im treba podrška, malo im pomoći, ne traže oni puno i nikada nisu oni, ne znam koja sredstva traže. Skoro smo imali udruženje deca obolelih od multiple skleroze, sad da ne pogrešim naziv udruženja, ali je nebitno, oni su samo tražili da im pomognemo da organizuju godišnju skupštinu. Samo su nam to tražili. Svake godine je jedno udruženje zapravo na 4 godine im je skupština i na svake 4 godine jedno udruženje iz drugog grada organizuje. Sad je došao red na grad Vranje i treba im pomoći i mi im jesmo pomogli. Tako da eto, to je, ja sam bila na skupštini nisam, ali na njihovom posle toga druženju, mislim, ono je lepota biti tamo sa njima. Tako je, mi kada god radimo neke razgovore sa njima, evo sada mlađe koleginice koje ja upućujem na rad sa udruženjima, kada se vrate sa terena, one su pune životne radosti, kažu meni, jao, a za šta se sve mi nerviramo i sve, a kako su oni pozitivni. I uvek sa osmehom. I uvek sa osmehom, i tako da im želim sve najbolje, svakako, zato i vodimo ove razgovore, zato i pričamo, da i svi ostali građani i svi koji ne slušaju, gledaju, shvataju. Da su oni deo našeg grada, našeg društva, da su normalni, imaju iste potrebe kao i mi. Samo, i da im pomognemo kad god možemo. Tako je. I negde kad neko kaže termin osobe sa posebnim potrebama, mi kažemo nemaju oni posebne potrebe, imaju iste potrebe kao i mi. Znači da se i druže i da im se pruži ljubav i razumevanje. Prosto imaju zdravstvene probleme, ali potrebe imaju iste. Tako, baš mi je drago što čujem za ovu odluku o socijalnoj zaštiti, da naš grad menja i da će ljudi imati kome da se obrate, da neće kucati na zatvorena vrata, kao što je nekada bilo. Tako je. Mnogo hvala na ovom razgovoru, zaista mnogo hvala. Uvek nekako tako ispričamo neku priču koja nas malo dirne kada god vi dođete kod nas u studiju. Pa dobro, ovde kažem, imali smo i lepe priče, a i onako i one tužne, ali prosto to je život. Borimo se da bude više lepih. Tako je. Hvala mnogo na gostovanju danas. Hvala i vama. Poštovani gledalci, evo, obećali smo priču i nadam se da ste sedeli kraj malih ekrana, kao što sam vas i pozvala, i da ste čuli ovu zanimljivu priču i sve ono što se tiče svih nas, jer kao što rekoh, svi idemo ka tom trećem dobu. Idemo na malo muzike, pa se ponovo vraćamo u studiju da čujete i da vidite deo Svečane akademije koja je održana sinoć povodom Dana ministarstva, Dana policije i slave policije. Vidimo se za nekoliko minuta.